Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Jasmina Petković, a vi pratite intervju. Naša večerašnja gošća je Sanja Patalov-Stojadinović, gradska većnica zadužena za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku. I upravo sa njom ćemo razgovarati o ovoj opširnoj temi. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, Jasmina, vama i dobroveče svim vašim gledaocima koji nas večeras prate. S obzirom da je ova oblast nekako opširna i možemo pričati i u ovoj emisiji i sledećoj i naravno nikad kraja ovim temama zato što su zaista bitne za sam grad, ali nekako smo odabrale da večeras počnemo ovu emisiju kafićem koji je otvoren pre možda nekih mesec dana, Zvuci srca, treći u Srbiji, ako se ne varam, i koji zapošljava osobe sa smetnjama u razvoju. Naša ekipa je bila na događaju, zabeležila sve ono što se dešavalo u tom momentu kada je kafić otvoren i videli smo upravo tu radost kod ove omladine sa smetnjama u razvoju i koliko su bili oduševljeni što imaju posao. Jesu, to je velika novina za naš grad i ja kažem da smo mi od 12. septembra postali bogatiji u vidu sadržaja i mogućnosti razvoja programa inkluzije u našem gradu kao potrebe u svakoj životnoj zajednici. Nama je veliko zadovoljstvo i čast što je baš naš grad odabran i prepoznat kao mesto gde postoje resursi za sprovođenje ovakve vrste projekta. Inače, inicijator ovog projekta i neko ko sprovodi jeste nevladina organizacija Deče srce iz Beograda sa kojima mi sarađujemo već nekoliko godina s obzirom da uz pomoć ove organizacije imamo i uslugu lični pratilac koja takođe se uspešno realizuje u Pančevu. Zadovoljstvo nam je veliko da je baš u našem gradu i osnovan ovaj treći radni centar po redu. I nadamo se da će to doprineti dosta i rekla bih da je to samo korak unapred u razvoju i u unapređenju lokalnih usluga iz oblasti socijalne zaštite, gde se mi trudimo u Panču da tokom protekle decenije zaista radimo na unapređenju i mogu reći da je dosta usluga i razvijeno u tom periodu. Vi ste naravno kao gradska većnica prisustvovali događaju i možemo slobodno da konstatujemo da upravo, naravno, svi mi smo srećni kada nešto radimo, kada nas nešto ispunjava, ali možemo da slobodno kažemo da ova omladina i te kako voli da bude zaposlena u smislu da radi nešto i da bude korisna. Takođe, osim toga, naravno, mi smo se dotakli konkretno ove teme, ali evo ovdje imamo i udruženje na pola puta i uvek na ulici vidimo ovu omladinu koja želi da bude korisna i društvu i sebi i izlaže, uvek prodaje neke stvari koje je napravila. Naravno, toga ćemo da se dotaknemo kasnije, ali hajde da se vratimo upravo na temu ovog kafića gde su ovi omladinci zaista bili srećni. Jeste, uključivanje uopšte u zajednicu i na ovakav način mladih ljudi sa intelektualnim poteškoćama i negde promocijom radne kompetencije kod ovih lica, mi svakako doprinosimo povećanju njihove uključenosti i socijalizacije u sredini gde oni žive i svakako da se oni osjećaju još korisnijim i zadovoljnijim i nama je drago zbog toga. Hajde, nekako smo pre ovog samog intervjua planirale da razgovor teče drugačijim tokom, ali kad smo se već dotakli udruženja na pola puta i tu naravno i tekako grad učestvuje i tekako ovdje imamo vredne mlade ljude koji žele da doprinesu društvu. Jeste, udruženje na pola puta već godinama traje i imaju veliku podršku od strane grada, s obzirom da i grad ima veliki značaj zbog postojanja ovakvog udruženja koje stvarno jako lepo radi. Udruženje na pola puta pruža podršku uslugu stanovanje uz podršku koja se u našem gradu sprovodi sem posredstvom ovog udruženja. Takođe imamo i pri domu Srce u Jabuci koje se i nalazi u našem naseljenom
mestu Jabuka. Grad Pančevo takođe finansira i ovu uslugu koja je organizovana pri domu. Što se tiče udruženja Na pola puta, oni takođe jedan od izvora finansiranja imaju i naplate koje se uzime od strane roditelja čije se deca ismeštaju, ali i grad je taj koji ulaže veći deo finansija i grad izdvaja 10.133.380 dinara radi razvoja i implementacije ove usluge. Oni jako lepo rade i zaista stručni radnici koji su svakodnevno sa njima, oni to jako lepo organizuju gde imaju i vaspitače i socijalne radnike i defektologe i za sada je dobra saradnja sa njima. Hajde samo da pojasnim to stanovanje uz podršku, kako se sve to odvija. I kad smo već kod ove teme i kad ste spomenuli Srce u Jabuci, nekoliko puta smo bili u prilici i da mi lično odemo tamo, snimimo upravo reportaže o ljudima koji naravno žive i rade tamo. Tamo su i plastenici, tamo su oni i zaposleni, koristi sebi, koristi drugima i svakako uvek smo nekako, ne samo mi, nego svi srdačno dočekani. Jeste. To je jedna fenomenalna usluga koja je organizovana pri domu, jer postoje korisnici koji nisu dovoljno funkcionalni i koji zaista moraju da budu na tom trajnom smeštaju u samoj ustanovi. Postoji ona grupa korisnika koji samostalnije funkcionišu, ali ne zapravo potpuno kako bi mogli da žive izdvojeno i samostalno, već su opet u krugu ustanove. Što se tiče stanovanja uz podršku pri domu Srce u Jabuci, takođe postoji već godinama, organizovano na takav način što je napravljeno nekoliko kućica i u svakoj od tih kućica, odnosno stambenih jedinica, prilagođena je za maksimalno 6 lica. To jako lepo funkcioniše u domu, odnosno u Jabuci, jer ta lica, odnosno korisnici koji žive u tim apartmanima, u tim kućicama, osjećaju se onako korisnim i samostalnim, a opet s druge strane svakodnevno imaju podršku vaspitača. Tako da sve ono što bi inače radili u svom domu, u krugu svoje biološke porodice, to se odvija tu, što znači da njihov dan počinje tako, što oni pripremaju sebi obrok, pripremaju doručak, imaju neke od aktivnosti, imamo čak i jednu sportiskinju, ali mislim da bi to malo, odnosno neko ko je u Olimpiku, ali malo bliže tome, možda bi bolje kolege rekli iz samog doma, ali smo se baš onako prijatno iznenadili. To je devojka koja ima dosta medalja i koja ih lepo čuva onako u svom apartmanu, svoje kućici gde i boravi. Takođe, oni pomažu vaspitači pomažu njima i terapeuti i u upravljanju kiflica, kolača, tako da zaista to bude lepo. Taman, evo, podsjetila bih i to da je 30. septembra i Slava, Vera, Ljubav, Nada koju ova ustanova organizuje i tada su svi oni maksimalno uključeni i imaju jako lepe aktivnosti kroz sekcije koje se odvijaju i oni se jako raduju tom danu i svako njih osjeća se kao domaćin, što je i dobro. Baš kada govorimo upravo o tim aktivnostima koje sprovode u domu, jednom prilikom smo čak i mi snimali, čini mi se da je bila u pitanju likovna kolonija gde su oni zaista fenomenalno i slikali i crtali i pokazali svoj talenat. Jeste. Tako da, pa i u ovoj ustanovi kao i u nekim drugim imamo korisnike koji se izdvajaju po nekoj vrsti talenta. Upravo kad ste sportistkinju spomenuli, pa mi to palo na pamet. Jeste. Pa, što se tiče likovne kolonije, ono što jeste još, da kažem, atraktivnije i nešto što je već godinama kao tradicija, postoje je i u okviru kluba za stara lica, ali o tom potom ćemo o tome, naravno. Kako se bliži zima, nekako svi naši osnovci od 1. pa do 8. razreda razmišljaju već o tome gde će sa svojim drugarima i kako će svoje slobodno vreme provesti. Ono što nam prvo pada na pamet jeste Pančevačko odmaralište na Divčibarama i svake godine grad Pančevo izdvaja znatno sumu novca kako bi obezbedila upravo zimovanje na Divčibarama, ali kako bi poštedela roditelje kada su u pitanju finansije?
Pa jeste. Naš grad na svu sreću ima divno odmaralište na planini Divčibare. I što se tiče ove sezone, zimske sezone, počinje zvanično od 20. oktobra za naše školarce. Od velikog značaja i za roditelja, naravno i za samu decu što imaju tu mogućnost da odu na čist vazduh, grad izdvaja značajna sredstva i regresiranje troškova boravka dece namenjeno za decu preškolskog i školskog uzrasta. Suma novca koja se i izdvaja za ovu vrstu potrebe jeste 90 miliona i 300 hiljada. Rekla bih i to da sem regresiranja troškova boravka, grad takođe ulaže i u kapitalno održavanje odmarališta na Divčibarama. Rađeno je tokom poslednjih dve godine u dve faze, je rađeno u pogledu kapitalnih investicija, tako da tokom prošle godine radila se fasada, kao i unutrašnje prostorije, odnosno elementi i nameštaj koji je bio neophodan, a u ovoj drugoj sezoni, odnosno drugoj fazi tokom ove godine završeno je i igralište. Trudimo se da se i uloži i od države, jer znate da bi nešto bilo postojano i trajno, naravno da uvijek mora da se neguje, jel da? Tako da i ovo odmaralište, jer stvarno mnogo, mnogo znači za decu. Tokom cijele godine jeste dobro organizovano i već to postoji, da kažem, praksa i što se tiče dece školskog uzrasta i preškolskog, što znači sezona počinje 20. oktobra. Postoji u fazama tačno određeno kad odlaze osnovci. To su deca uzrasta od 7 do 10 godina, odnosno od 1. do 4. razreda. Desi se da ponekad bude to neko od iz starijih razreda, možda učenici koji su, da kažem, nagrađivani tokom godine po nekom osnovu. I takođe imamo deo godine kada odlaze naši predškolci. Takođe ni leto i letnja sezona nije zanemarena u pogledu boravka, tada mogućnost i priliku imaju naši sportisti. To su sportski klubovi i udruženja koje posredstvom Sportskog saveza, koje već godinama postoji u Pančevu, odlaze. I stvarno, rekla bih da od juna pa do kraja augusta to bude popunjeno, baš na jedan lep način organizovano i oni se tamo i odmore, ali boga mi i rade. Što se tiče njihovih sportskih priprema, da, tako da je baš sve to lepo organizovano. Takođe i učenici, nadareni učenici iz regionalnog centra za talente i naravno mnogi drugi. Mnogi drugi. Znači ja sam se sad fokusirala onako primarno na kategorije dece koji odlaze već godinama i gde je, da kažem, onako ta neka bazična postavka, ali svakako se tu svašta sem toga još održava. Ono što smo hteli da kažemo da je maksimalno iskorišćeno i da iz tog razloga i grad zbog toga ulaže toliko u ovo odmaralište. A i naravno čist vazduh, planina, malo smo izmešteni iz grada. Mesec oktobar je mesec starih. Takođe i grad Pančevo je deo obeležavanja upravo ovog datuma koji je veoma važan za naše starije sugrađane. Gerontološki centar će obeležiti naravno čitav mesec nizom aktivnosti i svakako grad će biti deo toga. Pa jeste. Mesec oktobar jeste mesec posvećen starima u vidu intenzivnog održavanja aktivnosti i u cilju sprovođenja kulturno-umetničkih programa, čemu se naši stariji sugrađani veoma raduju. Posebno je 1. oktobar kao Međunarodni dan starih. Ove godine će se u Gerontološkom obeležiti 4. oktobra i tada su uključeni kako korisnici Gerontološkog centra, tako isto i korisnici koji koriste usluge kluba za stara lica. I ove godine, kao i svih prethodnih, taj dan je posebno organizovan tog dana. Svi posetioci, a naravno i naši najstariji sugrađani, imaće priliku da prisustvuju divnoj izložbi, zatim etno trpezi, naravno igranka će biti takođe organizovana, čime se oni posebno raduju.
Kada pričamo o izložbi, ja bih rekla da će takođe učestvovati i drugi saradnici iz lokala. To su Slovačko kulturno-umetničko društvo Đetvan iz Vojlovice, a isto tako i Mađarsko kulturno-umetničko društvo. To su Tamaš i Aron, takođe iz Vojlovice, a pored njih biće i Etno Kutak iz Kačareva. Sem 4. oktobra, kada će doći i gosti i kada će naši stari sugrađani onako lepo odeveni posebno uživati, rekla bih da tokom celog meseca biće i jesu planirane aktivnosti, takođe znači u vidu umetničkih, odnosno u vidu više tih sekcija koje oni inače tokom godine rade, samo što će se to malo podići na jedan malo viši nivo, biće tu još izložbi. Oni, inače, ja bih rekla da korisnici koji koriste i usluge kluba za stara lica imaju tu mogućnost da takođe na Divčibarama, to je ove godine bilo početkom juna, prisustvuju i likovnoj koloniji, što oni jako lepo rade. Tako da, eto, to su sve neke aktivnosti dešavanja gde će oni u potpunosti uživati sad u oktobru mesecu i ja bih pohvalila i rad naših kolega iz gerontološkog i naše direktorke Tanja Lukić koja to jako lepo organizuje, a isto tako i rukovodioca za klubova za stara lica, Ivanku, koleginicu Ivanku Halabrin, kao i ostale kolege naravno, tako da su oni već, da kažem, imaju jedno bogato iskustvo u tome i trude se da korisnici budu zadovoljni. Grad Pančevo takođe i finansijski podržava i klub za stara i odrasla lica i kao naravno i sve ostale ustanove kojima je pomoć neophodna. Jeste, klubovi za stara lica jesu organizacioni jedinici gerontološkog centra u Pančevu koji postoji već decenijama. Klubovi jesu rasprostranjeni na tri različite adrese kad pričamo o Pančevu. Bazični prvi jeste u Karađorđevu i onda imamo Josifa Pančića, odnosno, ja se izvinjavam, Josifa Marinkovića i u Maksima Gorkog. Grad snosi troškove uopšte organizaciji funkcionisanja klubova i zaista da nema podrške grada i na svu sreću što naša lokalna samouprava ima mogućnosti da izdvaja jednu određenu sumu novca, jer nemaju baš sve opštine i gradovi nemaju svi tu sreću da imaju takvu podršku lokalne samouprave i da postoje ta sredstva. Kada pričamo o finansiranju klubova, tu mislimo bukvalno na sve. Znači, što se tiče plate zaposlenih, tu uključujemo i naše gerontodomaćice. O gerontodomaćicama sve češće se zna i govori. Zašto? Iz razloga jer je usluga, pomoć u kući i potrebe za gerontodomaćicama zaista postala sve više prioritetna i najtraženija, ja bih rekla, poslednjih godina. Posebno za stare lica koja se ne opredeljuju ili iz nekog razloga ne mogu ili ne žele da se smeste u dom, onda koriste baš ove usluge pomoć u kući, gerontodomaćice, gerontonegovateljice. Rekla bih da i pohvalila da imamo i gerontolekara. U poslednjem periodu da, znači to je sve to grad finansira. S druge strane tu su i materijalni troškovi, naravno, kapitalno održavanja, to su objekti znači, na tri različite lokacije gde uvek postoji potreba za održavanjem, jel da, od krova, fasade, prozora i svega. A posebno iz razloga što tu dolaze naši najstariji sugrađani. Imamo dosta sugrađana koji dolaze svakodnevno, koji koriste uslugu dnevni boravak za stare, tako da oni dolaze tu se druže, igraju šah, slikaju, ćaskaju, tako da raduju se svakom tom danu i onda je vama još veće zadovoljstvo da se stvarno potrudimo svi da njima baš bude prijatno i sam taj ambijent u kom provode vreme. Rekli ste da uslugu gerontodomaćica sve više ljudi koristi. Da li je to slučaj naravno i u Pančevu? Jeste. To je slučaj u Pančevu, a rekla bih i u drugim mestima, jer imamo najstarijih sugrađana koji ne žele jednostavno da se smeste u dom ili opet postoje neki određeni razlozi za to da ne mogu.
Znate kako, mislim što stari ljudi kažu nekako i te posljednje dane žele najčešće da dočekaju u svom ambijentu, u svojoj kući, ali opet kako je danas, današnjica gde i deca i unuci imaju puno obaveza, tako da najčešće se dešava da oni budu i dosta usamljeni. Da li pričamo o samačkom domaćinstvu, da li pričamo o parovima i onda je stvarno dobrodošlo da imate takvu vrstu usluge, da možete da pomognete, znači da dolaze gerontodomaćice, znači to je žena koja dolazi u vašu kuću, u vaše domaćinstvo tri puta nedeljno i za to vreme koje provede imate mogućnost da vam održava, da pomogne oko održavanja higijene, znači usisavanje i brisanje prašine ili da ide u nabavku u pogledu kupovine namirnica, lekova, novina, sad zavisi kome šta neophodno. Sem toga imamo i gerontonegovateljice, a one opet, ja se izvinjavam, pružaju tu drugu vrstu usluge, jer imamo lica koja ne mogu sama da učestvuju u održavanju te lične higijene, odnosno da održavaju samostalno ličnu higijenu i onda je takođe to od velikog značaja. A isto tako klubovi izlaze u susret. Imamo i primjera, nažalost, gde nisu samo ostarela lica, gde imamo i mlađa lica koja zbog težih zdravstvenih razloga ne mogu da funkcionišu samostalno, a nemaju možda ni nekog adekvatnog koji je uz njih, tako da i za takva lica se trudimo da može da se realizuje isto. Spomenuli ste i uslugu gerontolekar. Da. Gerontolekar je od skoro usluga koja takođe sprovodi se posredstvom kluba za stara lica. Znači, to su domaćinstva, odnosno kod starih lica gde postoji potreba, gde nema osnova da budu hospitalizovani, odnosno na bolničkom lečenju, ali opet koji nisu baš potpuno nezavisni od strane zdravstvene nege i dolazaka lekara, odnosno pregleda lekara, tako da i tu mogućnost sada imamo. Nekako se sada izmeštamo, govorili smo o najstarijim sugrađanima, sada ćemo da se dotaknemo jedne druge kategorije našeg stanovništva koja je takođe veoma bitna i za čije usluge grad finansijski stoji, to je lični pratilac. Koliko ih je u gradu Pančevu i naravno kako sve to funkcioniše? Lični pratilac u Pančevu postoji već duži period. Dosta godina to već traje, ali ja bih rekla za ovu posljednju saradnju što imamo 2018. godine sa nevladinom organizacijom koju sam i malo čas spomenula, to je Dečje srce iz Beograda. Kada govorimo o Pančevu, trenutno ima od 72 dece, ali imam podatak da će sad od 1. oktobra biti 73 dece koja će koristiti ovu uslugu lični pratilac. Roditelji čije dece postoji potreba za ovom vrstom usluge podnose zahtev u Centru za socijalni rad u Pančevu, u Filipa Višnjića 16, podnose zahtev i naše kolege, znači stručni radnici, rade observaciju i dece, roditelja i onda se to šalje organizaciju Dečje srce, a paralelno sa tim iz organizacije Dečje srce oni vode razgovor i kod njih je prijava budućih ličnih pratioca. Nama je posebno drago da mi više nemamo listu čekanja, što nije bila praksa možda pre godinu i dve. Sada nemamo, znači proširili smo. Grad značajna sredstva izdvaja za ovu uslugu i stvarno se trudimo da nijedno dete ne ostane oštećeno u tom smislu, kako dete, tako i roditelj, da to ne može da se zadovolji. I rekla bih da grad izdvaja 69.147.200 dinara za ovu uslugu. Mi smo sada, poslednji ugovor kada je sklopili na dve godine, tako da sve do polovine 2025. godine, da kažem, negde smo svi mirni, znamo sa sigurnošću, sredstava ima, tako da i ukoliko bude bilo još roditelja koji su zainteresovani da se prijave za svoju decu, znači za korišćenje ove usluge, ima prostora.
Kada govorimo o nekim možda planovima, kada je u pitanju grad Pančevo i o projektima koji će biti realizovani i koji se naravno već realizuju, svakako moramo spomenuti i hraniteljstvo za decu i mlade i za odrasle, ali i za staralice. Hraniteljstvo se smatra delatnošću javnih ovlašćenja koje sprovodi Centar za socijalni rad i to je nešto što finansira ministarstvo. Ali mi imamo deo u pogledu hraniteljstva, to je urgentno hraniteljstvo koje finansira grad. Naš grad Pančevo takođe izdvaja sredstva za ovu vrstu usluge, da kažemo, jer to je prva faza kada se deca izmeštaju iz primarne porodice, nažalost, kada dođe do toga. Vrlo često se sprovodi prvo urgentno hraniteljstvo. To urgentno hraniteljstvo bi trebalo da traje do 2 meseca, kada postoji, odnosno to je jedan određen period koji je dovoljan da se proceni i da se napravi jedan dugoročni plan, da se vidi na koji način će se dalje to dete ili ta deca zbrinjavati. U Pančevu je hraniteljstvo za decu i mlade razvijeno jako lepo i traje još od 2004. godine. Mi smo jedan od prvih gradova koji je počeo da razvija ovu vrstu pružanja usluge i trudimo se da se to stvarno razvija, da bude što kvalitetnije i pohvalila bih da mi imamo čak 100 porodica. Znači 100 porodica što je vrlo retko. Ono što sada jeste popularno poslednjih godina i na čemu se radi, a to je organizovanje regionalnih porodičnih centara za zbrinjavanje dece, znači za hraniteljstvo i usvojenje. Kod nas to još uvek nije došlo do toga, ali Pančevo i ima uslova da baš ono bude regionalni centar, jer mi i obuke organizujemo. Kod nas dolaze i budući hranitelji i iz mesta iz Južnog Banata, znači iz drugih manjih sredina. Naše kolege to vrlo profesionalno rade i trenutno imamo oko 160 dece koje se nalaze u hraniteljskim porodicama. Što se tiče hraniteljstva za odrasle i starija lica, to je manje popularno i zato smo i pokrenuli pre 2 godine uz podršku grada i Centra za socijalni rad, pokrenuli su, hajde da kažem, jednu kampanju što se tiče informisanja i motivacije sugrađana kako u naseljenim mestima, tako i u gradskim naseljima. Ali ne znam šta bih rekla. Mislim da nisu, da su sugrađeni dosta onako u nekoj bojazni iz razloga što možda postoji to nepoverenje, naravno, ali ne u smislu centra ili grade ili bilo šta od toga, nego oni trebaju u svoj dom da dovedu i da im dođe novo lice koje je već izgrađeno i sa svojim navikama, a s druge strane, obično ta starija lica i odrasla lica koja se smještaju imaju neku dijagnozu. Mislim, znate, naravno, taj neko ko je zdrav i samostalan da ni ne postoji potreba za tim. Tako da ćemo se mi i dalje truditi i raditi na tome. Imamo par hraniteljskih porodica, imamo i u Novom Selu. Obično imamo više što se tiče hraniteljske porodice po srodničkoj liniji i to može isto da dobro funkcioniše. Tako da ćemo videti kako će to sve u budućnosti teći, ali je dobro da postoji ta koordinacija i komunikacija dobra između Centra za socijalni rad i između grada, kako bismo i mogli da sprovedemo i da radimo na unapređenju lokalnih usluga. Ono što je svakako u delokrugu vašeg rada jeste i zapošljavanje, pa ćemo ovaj segment intervjua posvetiti upravo lokalnom akcionom planu za zapošljavanje. Lokalni akcioni plan jeste značajan instrument u sprovođenju mera aktivne politike zapošljavanja. U Pančevu postoji savet za zapošljavanje, savet za zapošljavanje grada Pančeva i savet je upravo taj koji donosi zaključke da se odrede neki prioriteti, da se odrede ciljevi, da se odrede mere kako bi se sprovelo, kako bi se uopšte sprovele.
Ono što bih rekla da ukupan budžet za 2024. godinu, znači za tekuću godinu, u pogledu ovih mera jeste 13.476.688 dinara. I odlukom o budžetu grada jeste predviđen ovaj novac radi sprovođenja ovih mera koje ću sada nabrojati. Prva mera koju bih izdvojila jeste stručna praksa. Stručna praksa i kad govorimo o stručnoj praksi, imaju mogućnost da se prijavi kako privatni poslodavci, tako i državne ustanove. I ovo se odnosi na buduća lica koja se zapošljavaju, koja su sa teritorije grada Pančeva i naravno koja su prijavljena na naciju, koja se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Pančevu. Pored ovoga imamo i javne radove za težu kategoriju lica, za kategoriju teže zapošljivih lica, zatim studentska letnja praksa koja je naravno već i okončana. Imamo sajam zapošljavanja kao mera koja već godinama je popularna i jako to lepo bude organizovano i od strane Nacionalne službe zapošljavanja, od strane grada i baš bude dobro posećeno. Takođe, kao mera jeste i unapređenje konkurentnosti srednjih škola putem poboljšanja uslova i za izvođenje praktične nastave i, i projektne nastave, znači praktične i projektne. Onda, pored toga, imamo i program za podršku početnicima u biznisu. A kad pričamo o tome, mislimo na pravno-finansijsko savjetovanje u poslovanju, a isto tako imamo i kao meru dodelu subvencije početnicima u biznisu i to se odnosi na samozapošljavanje. Ne znam da li smo završili sa ovom temom, pošto bih još nešto da vas pitam za sam kraj, a to je ono što mi je sad u toku razgovora palo, zato što se nekako sve više obraća pažnja na to da se trudimo i naravno država ulaže dosta napora da zadrži mlade na selu. Te takođe grad naravno u saradnji sa, odnosno ministarstvo, a vi ste naravno deo toga, učestvovalo, znači naši stanovnici grada Pančeva su učestvovali u kupovini kuća na selu. Učestvovali su naši sugrađani, nama i to zadovoljstvo što je ponovo grad jedan od opština koji jesu ušli u ovaj program i gde postoji to interesovanje. Već poslednjih godina, mislim da je 3 godine gde kako je to aktualno, nedavno smo i imali jednog mladog sugrađanina, mladića iz Glogonja, koji jeste odabrao i kupio kuću sa okućnicom. Bih precizirala, predmet ovoga jesu kuće sa okućnicama u seoskim sredinama koje su u vrednosti do 10.000 evra. Kada pričamo o tome, ne znači da lica moraju striktno da nađu kuću koja se nalazi na teritoriji opštine Pančevo. Znači, to se odnosi na celu Srbiju, ali ono što je bitno da jesu naši sugrađani, ako već pričamo o gradu Pančevu, kao učesnika u sprovođenju ovog projekta. Tako da lica, znači uslove da nema posebnog kriterijuma u pogledu materijalne situacije, koliko je članova u domaćinstvu. To zaista nije opterećenje, znači nema te vrste uslova. Jedini uslov jeste da je to prva imovina i s druge strane jesu godine, da je do 45 godina, ali rekla bih da je to od velikog značaja i zaista puno znači za mlade ljude koji možda žele da ostanu na selu, što je dobro. Na taj način radimo i na motivisanju mladih da ostanu i da negde nastave da neguju svoju tradiciju i pruža im se kasnije pomoć i možda oko organizovanja tog domaćinstva, ako su voljni i žele da rade poljoprivredu ili već da se bave nekom drugom vrstom. Posla. Ništa, nama ostaje samo da vam zahvalimo što ste izdvojili vreme i što ste bila gošća intervjua. I naravno, nadam se da se vidimo u skorije vreme sa još novosti iz vašeg resora.
Hvala vam puno što ste me pozvali. Ja isto tako želim da pozdravim takođe i naše sve sugrađane i mogu reći ovako u ime našeg grada da ćemo nastaviti dalje da se trudimo, da jednostavno ne gledamo na to da postoje neke od barijera, već da razmišljamo u tom pozitivnom pravcu kako se dobro osjećamo i mi kada su naši sugrađani zadovoljni i kada možemo da im pomognemo na adekvatan način i da negde osluškujemo njihove potrebe. Mnogo vam hvala još jednom. Hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste i ovog četvrtka bili uz nas. Ovo bi bilo sve, ali za sam kraj želimo da vas podsjetimo na temu s početka ove emisije i želimo da još jednom pogledate prilog koje je naša medijska kuća pripremila kada je u pitanju upravo kafić Zvuci srca. Uz ovu priču mi završavamo večerašnji intervju. Prijatno. Zvuci srca, jedinstven kafić otvoren je u Pančevu, koji šalje ljubav svakome ko u njega svrati, jer u njemu rade osobe sa smetnjama u razvoju. Prilika da rade i zarade svoj novac. Piće plaćate ukoliko želite, ali sam novac koji ostavite odlazi na plate i nove proizvode koji će biti prodavani. Za neke od njih ovo je prvi posao i nisu krili koliko su bili uzbuđeni. No, moje radno mesto u Pančevu mi je jako super, zato što je ovo moj rodni grad, ovde mi je nekako jedinstveno, božanstveno najbolje. Mnogo ti znači ovaj posao? Da, ovde u Pančevu. I da ovde budem uglavnom... To ti odgovara? Da, ne bolje to nego da putujem, ali ja ću i u Beograd ići ponekad. Da spremim ručak i to, da se ne nađem ima, ali ću ovde biti u principu. Prvi dan je izvrstan, ovde svi radimo razne stvari, uslužujemo goste. Se dopada? Apsolutno mi se sviđa, lep je prostor i atmosfera je vesela. Ti si mi jako lepu kafu danas kuvala, je li bilo teško i kako ti je prvi dan na poslu? Pa meni mnogo lepo što radim tako, ja sam zadovoljna inače i pravim kafe razne, zavisi koji žele da poruči kafe. Ovo je prvi put da radiš? Ovde samo nema poruču, pomažim tako da podržim ovde. Prvi dan na poslu, u ime svih drugara, bili smo jako svi uzbuđeni, kako je to, kad smo to čuli. Drago mi je što se otvara kafić kod nas ovde u Pančevu, jako volim. Eto, u početku smo malo se bili se uzbudili, a sad smo se i polako se i navikavamo na prostor i tu gde radimo. Humanost nema cenu, ističu iz humanitarne organizacije koja preko 23 godine pomaže osobama sa smetnjama u razvoju. Tako je bilo i ovoga puta kada je otvoren kafić u Pančevu. Ovo je treći od lokala koje otvara humanitarna organizacija Dječje srce, koja se već 23 godine pomaže mladima sa smetnjama u mentalnom razvoju i njihovim porodicama. I veliko nam je zadovoljstvo što smo naučili još jednu lekciju, i to baš od NLB komercijalne banke, a to je kako da dođete do svih onih srca do kojih je teško bilo doći, do svih onih porodica koji imaju djecu sa smetnjama u razvoju, do svih onih ljudi kojima je pomoć potreba, i mislim da će Zvuci srca postati mjesto okupljanja, mjesto dobrote, mjesto gdje će mnogi problemi naći svoje rešenje. Zaposleni u NLB komercijalnoj banci odlučili su da opredele sredstva za uređenje i opremanje kafića za osobe sa posebnim potrebama i na taj način pomognu da lakše dođu do posla. Naši zaposleni su prošle godine birali kome ta sredstva da se doniraju i jedna organizacija koja je dodeljena 60.000 evra jeste i Dečje srce, koje je uložilo ovaj divan objekat ovde u Pančevu, koji će pružiti priliku deci i ljudima sa posebnim potrebama da nađu svoje mesto, da mogu da rade, da mogu da se druže, da mogu da pokažu svoje kvalitete. Grad Pančevo ustupio je prostor koji je renoviran u kafić i samim tim postao bogatiji u mogućnosti sadržaja i razvoja inkluzije, po čemu je naš grad i poznat da je jedan od gradova koji ima najrazvijenije usluge socijalne zaštite, istakla je gradska većnica zadužena za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku Sanja Patalov i dodala.
Mi brinemo o svakom pojedincu, a posebno o pojedincima iz osetljivih grupa, jer ne želimo da nijedan sugrađanin bude sam i usamljen. Aktiviranjem na ovakav način i uključivanjem naših mladih i potenciranjem radnih kompetencija i svega onog što može da se izvuče kao dobri resursi, jako nam je drago da na ovaj način možemo da podstičemo povećanje njihove uključenosti i socijalizacije u ovom okruženju u kome i žive. Grad će nastaviti i dalje da brine o svakom detetu, da brine o svakom mladom pojedincu, svejedno iz kog porodičnog okruženja dolazi i sa kakvim ličnim kapacitetima raspolaže. Sem podrške grada Pančeva, naravno imamo i naše ustanove, institucije koje, ja bih rekla, u stvari i jesu uključene i kao deo podrške grada. Danas mi je jako drago da sam evo saznala i za to i želim svima da kažem da imamo već jednog od prvih koji će pružiti podršku u vidu donacije sanitarnih pregleda od strane Zavoda za javno zdravlje. Koliko je to značajno za osobe sa određenim poteškoćama najbolje objasnila Verica Sretenović, koja je roditelj i koja će im svakodnevno biti podrška. Ovo znači, govorim vam kao roditelj, kao majka, i deci nama jako mnogo. Oni su danas postali deo nas. Ovo je inkluzija. Ja kada na ulici sretnem svoje poznanike i kažem mi, ej, znate kafić gde će raditi osobe sa smetnjama u razvoju? Kažu, da, to ima u Beogradu. Jeste, ima u Beogradu. Sad ima i Pančevo. Kafić Zvuci srca nudi jedinstveno iskustvo koje spaja ukusnu kafu, kreativne radionice i šarmantnu prodavnicu, dok podržava osobe sa smetnjama u razvoju i obezbeđuje mogućnost da radi. Jedan je od najlepših primjera kada je reč o socijalnoj inkluziji. Trenutno u kafiću radi njih 10, a kafić u koji svakako treba da svratite nalazi se u ulici Žarka Zrenjanina broj 4. Važno je da dođete, uvek nasmejani, srećni da vas posluže, a na vama je da li želite i koliko želite da platite kafu ili piće koje ste popili. Thank you.